Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan klip na Tips & Tricks kanalu. Ljudi moji, ako već niste, ne zaboravite da razvolite taj like, opalite to crveno dugme, subscribe i uključite notifikacije kako biste znali kada izlazi sljedeći klip ili live. Nova godina nam se bliži, kada danas ćemo malo da ukrasimo našu balkansku farmu i možda da roknemo neki vatromet. I evo nas familio na našoj prelepoj balkanskoj farmi, pogledajte samo kako izgleda farma kada je sneg. Totalno drugačija priča, pogledajte koliko je snega napadalo, brate mili, na kući, znači, havarija, druže. Ali za divno čudo nema baš ledenica, to mi iskreno baš čudi. Malo sam očistio ovdje pisto za ulaz da imamo ono malo čist sneg. Treba da se očisti sneg, brate mili, na farmi, pogledajte ovo koliko je napadalo, još pada i havarija, znači, još samo fali da mi se zaledi ova reka i ono, ludilo mozga. Mi smo, kao što znate, već malo ukrasili, da kažemo, balkansku farmu, dodali smo ovdje Merry Christmas, dodali smo ovu jelku, kao što možete vidjeti, imamo tu ove traktorčiće, kombajn, konja i tako to. Klončiće neke tu ovo ono dobili od jedan mraza. Tako da, već smo mi to malo ukrašavali, a sad ću ja da vidim kako bi još mogao da ukrasim i onda ćemo uveče da opalimo neki vatromet. Tako da, familio moja, ajmo da vidimo kako još to možemo da ukrasimo, šta sve možemo da dodamo. Znači, možemo da dodamo i ovo je, da kažemo, najveća ova jelka. Imamo i ovu manju dosta i imamo ovu srednju. Sad ovu manju bismo mogli da stavimo negde tipa vamo kod životinja možda. Ne znam gdje bismo ovo mogli da stavimo. Mogli bismo ovdje ovako. Ne. Ne znam. Tu nam je ovaj vinograd. Kao što vidite, tu nam je i voćnjak, brate, kako smo mi to lepo sve napravili. Znači, profi priča, brate, nema. Baš profi priča. Ništa, možemo ovo da stavimo tipa... Čekaj, brate, možemo u kući da stavimo. Ne mogu u kuću nikako da uđem. Ali čini mi se da mogu. Da stavimo na krov. Ovdje na dimnjak, brate. Zamisli na dimnjak staviš. Na garažu. Ništa, stavit ćemo ovako ovdje. Ne. Stavit ćemo ovdje možda pored silosa. Ovako, da bude pored silosa, da bleji jelka svaki put kad trebamo da ostavimo nešto u silos. Mislim da to izgleda jako cool. A jao, a pazite, izgleda da je čola nešto tu posejao, brate mili, i vamo, a ne, ovo nije naše. Poseje nešto ovdje, pa to sad zima, znači havarija. Ma ja, da vidimo šta je on tu posejao, nemam pojma. Pšenica, i to je spremno za žetvu. O, kao gdje je po snegu, brate mili, da žetvu radim, pa to... Bolje da se rokneš, razumeš? A kako ste mi vi ovce? Pogledajte koliko je snega napadalo. Ne znam šta radi vuna ovdje. Trebamo to staviti ovdje. Da sakrijemo od snega, brate mili. To se ovlaži lagano, brate mili. Posle bude ludilo mozga, razumeš? Dobro ovce, dobro. Ajde šta, imate vi krzno, nije vam hladno bre. A svinje? Svinje se rolaju po snegu, baš ih briga brate. Paziti ovo. Ma da, glava u snegu. Boli ih dupe. Baš ih briga brate. A kravice? Evo, malo su očistile snega ovdje, koliko vidimo i ovdje da imaju da hasaju. Žderu, baš ih briga. Ma da, uživancija. Evo, imamo tu i kokice. I njih baš briga imaju tu unutra, iako su napolju iz nekog razloga. Ubri, imamo dosta jaja, bre. Imamo ta jaja, da odnesemo na prodaju. To ćemo najvjerojatnije sada i da uradimo. Otići ćemo, sa našim autom. Ako ne znate, uzeli smo BMW-a. Tako da otići ćemo s kolima da vidimo kako će on prvo da se ponoša na... snegu, a i da odemo da prodamo malo ovaj medij, ovo sve što imamo. Evo ljudi, izvadio sam bemberu iz garaže, idemo sada da zakačimo samu prikolicu. O, ala prede, druže, bembara, nema šta. Idemo da izvadimo prikolicu i da odnesemo ovaj med na prodaju i ona tamo jaja. I da usput kupimo i vatromet. Tako dajmo prvo ovo da utaramo, brate mili. A ovaj BMW se čuje, znači, ludilo mozga. Da, ne znam, taj vatromet gdje ima ovdje da se kupi, morat ću malo da se raspitam. Ali vidjet ćemo, valjda ću da nađem nešto. Brate mili, koliko ovog meda ima, znači... Ovoliko meda nismo imali nikad. Zamislite da sam napravio ono kako sam hteo, ono da imam po par košnica tamo sa strane još. Pa brate, ovog meda bi bilo ludilo mozga, čisto ludilo mozga. Sto nevjerovatno koliko toga ima. Mislim da jaja čak nećemo ni odneti na prodaju, brate, bili. Neću imati mesta, znači, od ovog meda. Pitanje je, evo, još ga se stvara. Pa brate, bili, koliko mi to nismo prodavali. Op. Dobar. Ništa. Ovako ćemo po tri komada. Ne bih baš
4, to jest da stavljam 3 na gore. Ovaj, zato što, brate, jednostavno mislim da će to da bude previše za Bembaru. Ono ipak je sneg i to sve. Nećemo da ga preforsiramo, da mi, brate, ne ode u 6 Black & Boriće, razumeš? Tako da, oterat ćemo ovo na prodaju. Valjda će moći Bembara to da otera. Za sada vidimo da nema nekih problema. Ali bome, lepo je napadao sneg. Poprilično dobro. Otići ćemo tamo na onu tezgu i tamo ćemo da prodamo. Sad ako se ne varam, idemo vamo levo. Aj, samo lagano, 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 lagano. Dobar. Bembara, znači ide, brate, mili, nestaje. Mislim da će imati neki problema, ali nikako, ono, ide samo tako. Šta radi ova srna? Begaj, srno, bre, begaj. Evo nas, tu smo. Jao, da. Ali ovdje ne možemo med da prodamo. Da, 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 da. Da, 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 moramo da prodamo ovdje u Farmers Market. Totalno sam, znači, zaboravio. Zapravo, ajde da vidimo gdje nam je med zapravo najbolje da se proda. Najbolja cena nam je u Cereal Factory. Tako da otići ćemo tamo, ne znam, nemam pojma gdje je to uopće. Čini mi se da je to, aha, to je ovdje ovo. Pa dobro. Da kažemo da smo tu blizu. E sad, gdje je ulaz u tu fabriku? Aha, ulaz je ovdje, dobro. Mislim da ovdje nismo bili do sada ni jednom, tako da idemo sada tamo. Da prodamo ovo čudo. Opa, brate mili, koliko je snega napadalo. A ga već lagano ide med. Otišlo sve. Znači, zaradili smo nekih 15.000 evra. To je po meni džidžara. Samo ljudi malo zeznuto ovdje da izađemo, čovječe. Ali evo, uspjeli smo nekako, pazite. Točkove pune snega, znači havarija. I da još nije bila grtalica, brate mili, da ovo skloni ovaj sneg sa puta, brate mili. Vidi ga ovaj u kratkim rukavima, ludak. Nema ljudi, ja kažem da su u ovom selu svi nadrogirani. E, idemo sada da se vratimo na farmicu. Čekaj, kojim putem bi mogao? Ajmo ovim gore, nije ni bitno. I da vidimo ovaj, šta ću sa tim vatrometom. Da li ima to da se kupi i koliko će da nas košta i to sve, naravno. Ali to ćemo, jel te, kada padne mrakić. Evo, samo da ostavimo ovu prikulicu. Brate mili, pozniti koliko tu još meda ima. Znači, pa sigurno još dve pune prikulice, brate mili, ako ne i više. Malo je samo zeznuto ljudi po snijegu da se upravlja. Poprilično je zeznuto. A našu bembaricu idemo da ubacimo u garažu. Morat ćemo samo da sklonimo, ako se ne varam, mislim da nam je tu ostao ovaj motor. Tako da motor moramo da sklonimo. A penac, brate, mislim, šta drugo da ti kažem. Samo ne znam gdje bi mogao da ga ostavim. Ajde da ga ostavimo ovdje ovako. A zapravo ne možemo tu. Ajde ovdje, kod ovaj prikolici. Tako, nek blej tu. A bembarica naša lepa cakana ide ovdje. Pa neće bembara da mi kisne, brate. E, sad možemo da zatvorimo garažicu i da vidimo šta ćemo s tim vatrometom. Mrak je pao, kao što možete vidjeti, poprilično je hladno, ali mi ćemo sada da rokamo vatromet. Pogledajte, pogledajte, razne vatromete imamo. Imamo ove neke plave, imamo crvene. Opa, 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 gledaj, gledaj ti to, aha. Nema, brate, nova godina na Balkanskoj farmi, pa nema, znači, zezanja. Posle idemo u kafanu, a ne smete peveljku masnim prstima da dirate. Nikako. O, gledaj ti ovo kako svet. Brate mili, prelepo, prelepo. Znači imamo razne vatromete, uzeo sam baš dosta, dosta vatrometa. Ajmo sada da narokamo još malo. Opa. Brutalno, brutalno ovo izgleda, nema šta. Moramo samo da pazimo na drva i to sve slučajno da ne roknemo vatrometu neko drvo. I ajmo još jednom da ih ispalimo i to je to. Tako, tako, za kraj, brate mili, nek se nađi. Ljudi moji, nadam se da ste uživali u ovom klipu. Želim svima srećnu novu godinu i da je provedete u veselju. A to bi bilo to što se tiče ovoga videa. Opalite obavezno like, subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu ili live-u. Ćao!